Troje mladih Šiđana, učenika osnovne škole Branko Radičević i Šida, ove godine stiglo je do republičkog nivoa takmičenja iz fizike. Reč je o Luki Valentu, učeniku 7. razreda koji je osvojio 3. nagradu, Nemanji Goluboviću, učeniku 8. razreda koji je dobio 2. nagradu i Ivanu Zeliću, učeniku 6. razreda koji je takođe osvojio 3. nagradu. Sa svo troje učenika vredno je radila nastavnica fizike Milica Smiljanić. Ovo troje učenika svetao su primer svojim drugarima i ostalim učenicima škole kako se svaki trud na kraju isplati. To je bio povod i za naš razgovor sa njima, a s obzirom da je Ivan Zelić danas odsutan zbog svoje druge ljubavi, to jest fudbala, njega je dostojno zamenila sestra. Kako si se pripremao ove godine, koliko dugo si radio, koliko si vežbao sa nastavnicom na sekciji, koliko kod kuće i koje su oblasti iz fizike bile na takmičenju? Pa pripreme smo krenuli već početkom školske godine. Vežbali smo sa nastavnicom svakog ponedeljka u početku, a kada se približalo takmičenje, to je bilo dosta više časova. Nastavnica se stvarno potrudila da nas izvede i da dođemo čak i kod nje kući kako bismo mi to naučili. Što se tiče oblasti koje su bile na takmičenju, tu je bilo kretanje, bile su sile i bila je ravnoteža. Je li bilo teško? Pa svakako bilo je teško, mislim, ne možete očekivati da bude lako na republičkom takmičenju. I šta za tebe znači ovaj uspeh? Ovaj uspeh će mi svakako značiti da upišem srednju školu, takođe video sam kako se uložen trud isplati. Da li je, sem fizike, imaš i neka druga interesovanja? Da. Koja su to? Matematika, tehničko i još par. Iz kojih se predmeta ideš na takmičenje? Matematike i tehničkog idem na još jedno. Koliko je bilo takmičara na takmičenju republičkom iz fizike? Sve ukupno u 6., 7. i 8. je bilo oko 650. Da li si ti zadovoljan svojim postignutim rezultatom? Pa baš ne. Očekivao si više? A moglo je malo više. Da li si uložio dovoljno truda? Mislim da nisam. Moglo je više da se uloži truda i onda bi verovatno imao malo bolje rezultate. S obzirom da tvoj brat nije danas u školi, reci nam kako je protekla njegova priprema za republičko takmičenje iz fizike. Pa ja nisam ni obraćala pažnju da on učio, ali učio, mislim, on inače ne uči puno, pošto je mnogo pametan, ali pripremao se. Učio je mnogo sa nastavnicom, išao je kod nje neke sekcije, ne znam ja. Kako je porodica reagovala na njegov uspeh na republičkom takmičenju? Pa ne znam. Bili su srećni, išli su Aranđelovac po njega, ja nisam išla. Ali eto, dobio je kompjuter i ne znam. I mama i tata su bili srećni? Da, jako. Koje još interesovanje ima tvoj brat? Pa fudbal, to mu je na prvom mestu. Pa išao na takmičenje iz istorije, iz matematike. Pa volite prirodne nauke, više mu to leži nego da uči geografiju, biologiju, tako te teorije. Vredne učenike prate i poznaju i drugi nastavnici škole zajedno sa direktorkom koja je nekima od njih svojevremeno bila i učiteljica. Naša škola već decenijama neguje talentovanu decu koja se upisuju kod nas. Ja mislim da je za jedan takav uspeh najpre zaslužna porodica. To porodično podsticajno okruženje, onda su tu naši dobri nastavnici koji talentovanu decu prepoznaju, rade dodatno sa njima mnogo, rade zajedno i onda je to prosto jedna dobitna kombinacija koja, eto, rodi se tako kroz te nagrade i priznanja koja ta deca ostvaruju. Šta mislite, šta to znači za ostale učenike u školi kad čuju da su njihovi drugari ostvarili uspeh? Ne samo što smo mi u školi radnici i svi ostali ponosni, nego su ponosni i njihovi drugovi. I mislim da je i to vrlo značajno i da ih ohrabruju i da su svi ponosni na njih. Zaključak ove naše priče bio bi da vredne, radne, talentovane učenike treba promovisati, jer su to one prave vrednosti koje moraju ponovo zadobiti ono mesto u društvu koje i zaslužuju.